Ostalo mi je u glavi, a ne mogu da vas ne pitam, napadate Senada Đefezovića, Ne napadam, ja sam konstatujem. Senu Uzunović, Ne konstatujem sam. Svetanu Cenić. Zašto? Je vam to bitni? Meni nije bitno, ja sam konstatujem da ona Cenić kad dođe kaže da ja imam 33 milijarde. Koliko imate? Kaže ona da ja imam, ne znam nija koliko, 3 milijarde ili 33, ne znam nija koliko. Što je mene bilo smiješno. Da, i stalno uporno se pojavljuje. Ona je žena koja sjedla u jednoj kancelariji. A Pero Bukelović potpisao koncesiju za 70 hidroelektrana zadnja 2 dana njihove vlade. 70 mini hidroelektrana. I niste mogli da odete i da potpišete, da Pero ne potpiše to dok Cenićka ne napravi dogovor s tim ljudima. Ja ne znam šta se ona dogovarala. Imam pravo da razmišljam o tome. Neki su mi čak rekli... Ali nemojte razmišljati, to su institucije. Čekaj. Neki su mi čak rekli da su dali novac. I rekli koliko su dali novca. Ali nisu spremni da budu u procesu. Zato i ja ne mogu o tome da govorim. I sad ta žena, za koju svi mi znamo šta ona radila. I onda, bojajući se ovdje organa Republike Srpske, ode u Sarajevo i proda se njima. Zamislite da ministar financija Republike Srpske ode u federaciji i postane član uprave elektroprivrede. Zar vam to djeluje ovako normalno, a? Kadar. Einstein. Moguće. Pominjem iz tog razloga. Ako ti imaš pravo da lažeš tolike godine, onda imam pravo da konstatujem, je li tako?